Ćao svima, dobrodošli na Kao Štreber Videos. U četvrtak sam uspeo da pogledam najnoviju verziju Ratova zvezda, Buđenje sile, epizoda 7, ne mogu da verujem da to izgovaram. Nakon toga ceo vikend je prošao u znaku svemira. Uspeo sam da odem u jedan tehnički muzej nadomak Frankfurta, gde sam zapravo bio u Space Shuttle-u i video još milion cool drugih stvari, ali nebitno, nije poenta u tome, poenta je u tome, Star Wars, novi Star Wars, konačno je tu i konačno je ponovo dobar. Namerno se nisam kačio na internet nekoliko dana i sada nakon što sam ogledao film sam video da je to bila dobra ideja jer količina spoilera na internetu je nemoguća. Također, namerno sam ostavio da snimam ovaj video dva dana nakon gledanja, da bi se prosto slegli utisci, jer onog trenutka kad sam izašao iz bioskopa sam bio fazon, o bože, ovo je najbolji film ikada. Ovo nije najbolji film ikada, ali je jako, jako dobar. Od samog starta se vidi da to više nije George Lucas. Vidi se da je neko drugi preuzeo i to mislim u najboljem mogućem smislu. J.J. Abrams je zaista doneo nešto svoje, novo, ovom filmu i generalno ovoj sagi, svoju viziju svega toga kako bi to trebalo da izgleda. Vratio se praktičnim efektima što smo mogli da vidimo iz donekle iz trailera. Vratio se samoj suštini Star Warsa. Kada pogledamo prikvele, odnosno epizode 1, 2 i 3, možemo da vidimo da je George Lucas imao potpuno drugačiju ideju od toga kako bi to trebalo da izgleda u odnosu na originalnu trilogiju i nema tu mnogo da se kaže o tome, svi znamo da su prikveli mnogo lošiji od tri originalna dela. A ovaj film, ako bih morao da ga uporedim sa bilo kim prethodnim filmovima, to bi definitivno bila epizoda 4, odnosno originalni Star Wars, što zaista nije loša stvar. I zaista je bilo jako lepo videti sve te likove ponovo na okupu. Han Solo, očekivao sam da Han Solo ima ulogu da uvede nove likove prosto samo u priču i da on zaista neće imati toliko vremena u filmu, ali njemu je zaista posvećeno dosta pažnje. Harrison Ford, godine su ga stigle, ali stigle su i Han Soloa i tako ga igra i fenomenalno je. Chewbacca, što se njega tiče, prosto vidi se da je prošlo 30 godina i da su njih dvojica tih 30 godina ostali prijatelji, braća. Carrie Fisher se također vraća u ulogu Leje. I zaista je lepo i videti dinamiku između Hana i Leje u ovom filmu, koja je dosta evoluirala, da kažem tako, od originalne trilogije. Luke Skywalker, da li je u filmu? Jeste. Divno je bilo videti Mark Hamilla i to je jedino što mogu da kažem bez da pokvarim bilo šta. Što se tiče novih likova, Oscar Isaac kao Poe Dameron je pravo osveženje u prvoj sceni filma. Onako kako je on odigra, već se vidi pravac u kom će J.J. Abrams ići u celom filmu i meni se jako svidelo. Odlično razrađen lik, odlično odglumljen lik. Svi su, da se razumemo, odradili odličan posao i od stare ekipe i od nove ekipe. I mislim da zaista je pred svima ono fenomenalna karijera pred novom ekipom. John Boyega kao Finn je isto fantastičan i dinamika između Poa i Fina je takođe sjajna. Opet ne mogu ništa više da kažem jer mnogo je teško pričati o filmu a da se ne spojluje ništa. A zaista ne želim da spojlujem bilo šta jer je najbolje otići, odgledati ovaj film i ne znati o njemu ništa. Meni je u ovom trenutku žao što sam uopšte gledao i trailere, da sam znao ne bih gledao ni njih. Ipak potrudit ću se da nekako dočaram šta se dešava u filmu, a da ne pokvarim previše. Znači, Po fantastičan, Finn fantastičan, Rey. Pre nego što sam odgledao film, negde na internetu sam pročitao u nekom njenom intervjuu da je ona izjavila kako je J.J. Abrams prvog dana snimanja izjavio kako je njena gluma previše drvena. I onda prosto nisam znao šta da mislim, pretpostavio sam da se to popravilo vremenom naravno. Rey fantastična u filmu. Najnoviji droid u filmu, BB-8, za njega sam se iskreno jako plašio. Pretpostavio sam da će biti nešto kao R2-D2, ali sam se nekako plašio da ne odu u Jar Jar Binksa.
Međutim, nisu. Zaista, BB-8 je kao R2-D2, samo so fucking adorable. I, znači, prva stvar koju ću da kupim je BB-8 koji može da se vozi, samo da legne plata. Ima, naravno, i par stvari, par likova koji nisu dovoljno po meni razrađeni, koji se nisu dovoljno pojavili u filmu ili koji prosto mi se nisu svidjeli ili nekako nisu se uklopili u film. Adam Driver, koji igra Kylo Rena, za njega mi je nekako pomešano. U stvari, u početku, kad sam tek izašao iz bioskopa, bilo mi je pomešano da li je odigrao fenomenalno ili je prosto samo bio dobar dok je imao masku i van maske, da mi se nije svidio njegov performans. U stvari, što sam više razmišljao o njegovom performansu u ovom filmu, sam shvatio da ga je u stvari odigrao odlično, jer i ti trenuci kada nema masku i kada vam se čini da možda to nije onako kako bi trebalo da bude, u stvari jeste. I zaista, opet, mnogo je teško nešto više reći o tome, a da ne spoilujem. Ako želite da odradim spoiler video, napišite u komentarima, odradit ću spoiler video, ali molim vas, u ovom, čak i u komentarima, uzdržite se od spoilovanja drugima, jer prosto gledanje filma nema isti efekat ako znaš priču i ako je ne znaš. Film također mnogo igra na kartu nostalgije i na kartu osjećanja i jako sam se plašio da to ne bude preterano, da ne preteraju sa tim, samo da ubace Han Solo, da ubace Čubaku, da ubace Leju, da ubace Luke Skywalkera, da ubace prosto tako te neke likove i da mi svi budemo u fazonu, oni su tu, super. Mogli su to da urade, film bi funkcionisao i tako, ali prosto mnogo je lepše to što su svim tim likovima posvetili dovoljno pažnje i razradili njihove likove 30 godina kasnije, tako da čak i ta karta nostalgije na koju film igra nije loša. Naprotiv, ta nostalgija okružuje nove likove i uvodi ih u novi univerzum savršeno. Ja zaista mislim da svi likovi koji su uvedeni u epizodi 7, koji će se kasnije pojaviti u epizodama 8 i 9, da će funkcionisati savršeno i da će nositi priču onako kako treba. Zaista mislim da su dobri glumci i da mogu da iznesu taj, da kažem, pritisak koji su ratovi zvezda. Pomenut ću da postoji još jedan lik koji nije dovoljno razvijen u ovom filmu i nije se dovoljno pojavljivao, nije imao dovoljno, kako da kažem, screen time-a, vremena na ekranu. Prosto mislim da taj lik će postati mnogo bitniji u epizodama 8 i 9 nego što je bio u ovoj. To bi otprilike bilo to. Sve ostalo što bih rekao, zaista mislim da bih pokvario, mislim da sam već i previše puta to rekao, ali zaista ovo je jedan od filmova za koji ne bi trebalo znati apsolutno ništa. Za neke filmove mi prosto ne smetaju spoileri, ali ovo, u ovom slučaju, je zaista nešto što ne bi trebalo da se pokvari. I samo još jednu stvar ću da dodam što se tiče samog kraja filma. Znači, posljednjih 10 sekundi filma, ja bih dodao još 10. I mislim da bi to bio mnogo efektniji kraj nego ovakav. Ne kažem da je kraj loš, kraj je odličan, kraj je cliffhanger i kraj je u fazonu želim da vidim još više odmah. Znači odmah da epizoda 8 izađe sutra. I to je dobra stvar, kada te film navuče da ti želiš da vidiš još, to znači da je film uspeo. Postoje i cliffhangeri koji ne rade, kada se nešto završi cliffhangerom i ja kažem ok. Cliffhanger je, vidim da oni planiraju još, ali mene ne zanima šta će se desiti. Jedan od takvih primjera je serija Flash Forward, koja se završila ogromnim cliffhangerom i prosto nikoga nije zanimalo šta će se desiti dalje, jer nije dovoljno razrađena bila ni prva sezona i onda prosto serija je ukinuta, jer, kao što sam rekao, nikoga nije zanimalo šta će biti. Ovde, zaista, zanima me apsolutno svaka sekunda epizode 8 i 9, ali za epizodu 8 i epizodu 9 ću zaista pokušati maksimalno da se uzdržim i od trejlera. Bar neću kao što sam za ovaj odgledao i sve trejlere i sve TV spotove i sve. Možda pogledam prvi trejler i to je to. Posle toga ništa me više ne zanima dok ne izađe film. Ono što sam pomenuo za kraj tih dodatnih 10 sekundi, možda malo budem više pričao o tome u spoiler videu. Kao što sam rekao, ako hoćete da ga odradim, napišite dole u komentarima, ja ću ga snimiti vrlo rado, jer imam potrebu da pričam sa nekim o filmu, a još ga niko od mojih prijatelja nije video. Još jedna stvar, nekoliko puta u životu sam izjavio i stojim iza toga da mislim da su Star Wars filmovi malko precenjeni. O, možda ovo je najbolji film ikada! Reći ću objektivno, nije, kao što sam rekao, ima mana film, čak i u nekim trenucima film možda ide malo brže nego što bi trebao, pa onda u nekim trenucima ide malo sporije nego što bi trebao, ali mislim da je film
odličan početak nove trilogije i nećemo dodeliti Bambije, jer ako neko precenjuje Star Wars, precenjujem ga ja i mislim da nije zaslužio da mu dam Bambije. Ostavit ću na tome da je fenomenalan, da sam jako prijatno iznenađen jer imao sam velika očekivanja za film i opet je film ispunio očekivanja, što je retko. Ako ste pogledali Star Wars, nemojte u komentarima pisati šta se dešavalo u Star Warsu. Sačekajte taj potencijalni spoiler video. Ako vam se svidjelo ovo što ste vidjeli, željeli biste da vidite više, kliknite na like, kliknite na subscribe, podelite video sa svojim prijateljima, a mi se vidimo nekom drugom prilikom kada izađe nešto novo cool. Ćao!